ja se budim, vidim 60 poruka na WhatsAppu, ne znam o čemu se radi, zove me neki ljudi iz Srbije, ja računam 9 sati ujutru. Još jedan pozdrav, još jedan razgovor na YouTube kanalu Lesto, naravno pre svega zahvalnost Mercury X-Tipu, hvala i Gigatronu, tu je deo ovog sponzorske podrške i Vernjano, hvala i njima, snimamo ponovo u tržnom centru Rajićeva. Ovog puta gost Marko Jeftović, fudbaler, inače u prethodnih mjesec, dva poznati kao brat Luke Jeftovića. Da li si verovao da će se to ikada desiti? I osim toga, tvoj brat Luka je bio ovde pre tebe, moram to da ti kažem. Znači, stvari su se malo promenile, više se pojavljuje na TV-u nego ti. Jesi mislio da će se to desiti nekad? Nadao sam se da će se to desiti, iskreno. Pošto verujem u to što on radi, znam stvarno jako dobro i siguran sam da je on u tom poslu najbolji u Srbiji. Tako da, drago mi je zbog toga i drago mi je da je dobio tu svu pažnju koju ima trenutno i zaslužuje, mislim da će tek da još je on mlad u tom poslu, tako da pred njim je stvarno super karijera i eto, nadam se da će ići u dobrom smeru sve. Da, možete pogledati razgovor sa Lukom, Markovim bratom. Takođe, mislim da je pre dve nedelje otprilike, sad kad mi budemo ovo snimali, možda će biti i tri, kako je bio taj razgovor sa Lukom, koji je takođe igrao fudbal, ali je krenuo eto nekim drugim putem. On tvrdi za sebe da si ti bio talentovaniji za fudbal, ti kažeš za njega da je on bio talentovaniji, lepo ste to smislili. Da, pa dogovorili smo se. Ko je bio talentovaniji? Pa to što je on znao s loptom, ja mi stvarno je bio jako jako talentovan, tehnički potkovan, savršeno. Međutim, jedna stvar što se njega tiče je to da je voleo da sasvim suprotno ovome što sada radi, da igra za sebe. Tako da to je njega zapravo. I njemu se desila tu neko razočarenje u jednom momentu i jednostavno on je radio to jer on je voleo, jako, on mislim, naravno voli dan danas fudbal, voleo je da tako igra, uživaju u tome. I kada mu se desila ta to je jedno razočarenje što nije otišao u neki klub i tako dalje, da skratim, on je tu negdje odustao i prešao je na školovanje, otišao u Ameriku i tako dalje, ali mislim da se njemu naplaćuje to sada i da će polako to doći sve na svoje. Da li bi to bilo dok je igrao fudbal ili sad kad je trener, ali mislim da će mu sad da će mu to stvarno pomoći i da će biti pravi i da će mu se vratiti. Jesi imao neke utiske, reakcije posle pre svega tog njegovog nastupa na Radio Televiziji Srbije u toj emisiji Biser pustinje kada je on pravio analize? Šta su ti govorili ljudi i da li ti je bio strah kao da li će to ispasti dobro? Jesi imao tremu kao što on ima, na primjer, tremu kad ti igraš? Pa ja sam sigurno imao veću tremu nego što je on imao. Ali stvarno svi sa kim god da sam pričao, svi su bili oduševljeni. Svi su stvarno... ono što smo i mi negde pričali u nekom razgovoru pre, meni je jako drago da smo mi počeli da je RTS to uradio i stvarno sve pohvale za RTS i za cijel taj način gledanja, da mi malo počnemo gledamo futbal kao futbal i da je futbal jako jedna kompleksna igra i da se bavimo njom, da se ne bavimo nekim drugim stvarima oko toga ko, šta, kako, da li je, ne znam, mislim i to je bitno, da li je bila ruka, nije bila ruka, ali da se mi fokusiramo na ono što je zapravo najbitnije, to je teren. I drago mi je zbog toga i drago mi je da je on učestvovao u tome i da je sve ispalo kako treba. Ti nekako pričaš o fudbalu baš onako kako ga igraš, čini mi se, pragmatično. Ti si, mislim da nisi fudbaler, možda bi bio šahista, onako, sve, znaš, gledaš ga, analiziraš ga, analitično gledaš, je li tako? Da li imam... Pa, mislim, jeste, ja stvarno, takva mi je pozicija da ja moram da uradim sve što je do mene da ekipa pobedi utakmicu.
Imao sam sreću da sam igrao u Partizanu, koji je veliki klub, i da ti svaku utakmicu moraš da pobediš, da su me vodili odlični treneri od kojih sam mnogo toga naučio, i da ti kada svaku utakmicu uđeš sa, počinješ sa rezultatom koji tebi ne odgovara, ti moraš da uradiš sve što je do tebe da daš gol, da pobediš, i kad si vezni igrač, to je sve oko tebe, mnogo toga zavisi od tebe, koliko god ljudi to možda više gledali ko je dao gol, ko je, ne znam, odbranio gol i tako dalje, ali uloga je veznih igrača je stvarno mnogo kompleksnija odnosno na ono što ljudi vide sa strane. Tako da, kao što sam rekao, to je, ja stvarno dajem sve od sebe samo da moja ekipa pobedi kako god je to moguće. Da li je istina da zapravo kad god si počeo utakmicu, a nisi izašao u 15. 20. minutu zbog povrede, nikad nisi izgubio derbi? Pa dobro, da, sad je u kupu, da. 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 Sad sam u kupu bio bolestan, nekako sam, eto, ali nisam uspeo da, nažalost, da završim to, i to mi onako, dosta mi je emotivno, i dosta sam se ispraznio emotivno tih proteklih 6 mjeseci kad sam bio tu, ali da, tačno je da nijednom nisam izgubio. Da, bilo je nerešenih, ali jedno nisam izgubio. Međutim, neke od stvari koje su možda malo manje poznate, to je da si ti zapravo krenuo da treniraš u dresu Siniše Mihajlovića. I da li je to istina? Da. Siniša Mihajlović je jedan od mojih idola znači, kad sam počeo sam zbog njega, imao sam jak šut, i onda su me u kraju u Zemunu zvali Miha, mali Miha, mali Miha. I uvek sam imao 11-icu reprezentacije, dres 11-icu, i u njemu sam šutirao o zid ispred zgrade, ispod prozora sam tu lupao stalno, i da, to je, on je naravno jedan od mojih idola. A drugi idol, Pirlo? Da, Pirlo. Isto zbog slobodnog udarca ili zbog stila igre? Ne, zbog stila igre, zbog svega, zbog svega, Pirlo je... on je čak i negdje kasnije možda i dobio neku slavu koju... A meni je bio i pre toga jedan od omiljenih igrača. Mislim, omiljeni igrač, tako da... zbog te njegove elegancije, kako je on to delio, te lopte, kako je igrao... da, fenomen, stvarno. A sad mi reci jednu stvar. S obzirom da pričaš o toj poziciji, na primjer, na kojoj igraš, gde potrebno je, na primjer, ti jesi prepoznatljiv kao igrač koji je visok, okay, koji, ali koji nije najbrži igrač, da. Koji možda može malo da čita igru više, oslanjaš se na to, na predviđanje, na analizu. Kako si reagovao kad je Marko Nikolić rekao da si ti najinteligentniji igrač u tom trenutku kada je on trenirao tu ekipu? To retko trener mu kaže za nekog da izdvoji na takav način. Da, pa Marko je dosta uticao na moju karijeru, i stvarno drago mi je da je to. I to momentu kada svakom igraču prije takva vrsta podrške, naravno, i meni je to stvarno prijalo, i to je ono što sam i sa početka razgovora rekao, da malo ljudi vidi neki tvoj kao veznog igrača ili utica ili... dešava se, naravno, ima utakmica gde se pokaže, ali ima i onih utakmica gde se ne pokaže, a ti si... ne znam, ja sam, na primjer, zadovoljan utakmicom, a, na primjer, nema nekog učinka ili nešto, ali je sve urađeno. Ili kontra, naravno, pošto sam ja dosta samokritičan, generalno, gde i tako. Tako da, Markove reči su mi stvarno u tom momentu mnogo značile. To što je on uradio Partizanu, to, mislim, ne moramo uopšte da komentarišemo šta je on napravio posebno te sezone kad smo uzeli duplu krunu. Tako da, eto, drago mi je jako puno zbog toga. Da li je istina da nikad nisi zamenjen na utakmici kod Marka Nikolića? Pa ja mislim da nisam. Neće su, možda. To možda, ne znam, nemam pojma. Da li je Marko Nikolić čovek kojeg smatraš jednim od dva najbolja svoja trenera? Da li je on promenio tvoje viđenje trenera, odnos? Marko inače takođe bio gost. Znam, gledam. Da, sigurno.
sigurno. Sigurno imaju. Sjećam se jednog derbija, to je bio moj prvi derbi. Prvi njegov derbi u stvari, kako je on došao taj, u tom drugom mandatu. I na poluvremenu je rekao jedan detalj samo. Mi smo tu utakmicu, prvo poluvreme igrali smo kući i realno je Zvezda onako dominirala. Sad bez šanse, klasičan derbi, tvrda utakmica, bez šanse, ali mi onako malo nismo pod kontrolom, nemamo kontrolu na utakmici, vidimo da oni imaju više kontrolu utakmice i da on ulazi i govori jedan detalj i mi smo to počeli da radimo, to je detalj u vezi veznog reda i mi smo to uradili i drugo poluvreme smo ih, ono, stvarno smo se osjećali nadmoćno i dominirali i u zadnjih 5 minuta Leonardo dao onaj gol kad je dao iz onog nekog poluvoleja i tad smo pobedili 1-0 i to je bila prekretnica cele sezone gdje smo pim posle ono i vezali i dobre rezultate i pobeđivali se igrače manje i tako dalje, ali to me je kupilo za, a to je bila moja druga ili treća utakmica pod njegovim vodstvom. Hoćeš nam reći detalj? Pa ne znam. Ne, rekao je samo jedan moment da mi kao vezni igrači slobodno, znači da izađemo skroz visoko na njihove veze, pošto su njihove veze su izvlačili dole niže, da primaju loptu recimo između štopera i beka i onda je nama rekao da mi izađemo iz naših zona skroz visoko gore na njih i da ih zalepimo bliže i onda su se oni tu izgubili kontrolu. Eto, to je. Sad ne znam sam da kažem, ali sam smijel napojen. Otići će u program, sad ode na YouTube, šta da radimo. Znači, rekao si mi za to, međutim, taj deo, ti kad si došao tad u Partizan, ti si već na neki način bio afirmisan igrač i zbog toga što se pričalo o tvom talentu još iz tinejdžerskog doba, ali i zbog toga što si bio u Novom Pazaru, si dao Partizanu gol koji je jedan od najboljih u prethodnih, ne znam. Pa dobro, sad ajde da ne preterujem, te sezone sigurno bio najbolji gol. Da. Ali taj put je nekako išao tvoj do nekog prepoznavanja i priznavanja nekako zaobilaznim putem. Odskočio si kao tineđer, otišao si iz Zemuna u Dinamo Moskvu. I to sa 17 godina. Kako je to bilo? Otkud to? Pa to se desilo sasvim nešto spontano. Koliko ja znam, oni su gledali nekog drugog igrača i onda su vidjeli mene kao klinca. Ja sam otišao tamo, bio par dana, svidio im se i potpisao ugovor. Tako da Dinamo u tom momentu bio sa Kuranjem, Zvezdano, mislim, Kuranji koji je došao kao najbolji strelac Bundeslige, je došao u Dinamo iz Moskve. Zvezdan Misimović, Voronjin iz Liverpoola, ne znam, zaboravit ću, stvarno. Znači, ozbiljna ekipa, budžet i klub, savršeno organizovan. Neki Španci su bili u omladinskoj školi, znači, stvarno, mladi igrači koji su nadolazili. I stvarno to negdje nisam mogao da odbijem. Otišao sam tamo, na kraju, kao klinac, kada se ne snađete ili kad ne igrate, ja sam mislio da treba da igram za prvi tim odmah ili da budem tamo pri prvom timu, nisam bio i tako, ko ne zbog nekih stranaca i tako dalje. I onda, eto, na kraju sam se vratio poslije 6 mjeseci nazad, nisam imao strpljenja, ali to iskustvo tamo i to kako sam napredovao tamo sa u takvoj jednoj sredini mi je mnogo pomoglo u daljoj karijeri, stvarno mnogo. I u igračkom smislu ili i privatno? I jedno i drugo, stvarno, znači, ta organizacija, kako se radilo, koliko sam ja napredovao svakako, iako nisam igrao za prvi tim, iako nisam sad ostavio neki trag, ali koliko sam napredovao, to je stvarno me je promenilo. Sa čim se tad prvi put susreo? Da li se sjećaš nešto? Da li ti nešto ostalo posebno u pamćenju? Pa, otišao sam prvi put od kuće. Otišao sam van zemlje. Ali oni su tamo stvarno perfektno organizovani i sve su pomogli, sve. Nema šta, ali... ne znam šta. Ali sa takvom organizacijom sam se prvi put susreo. Sa tako temeljnim radom, sa analitikom, sa uslovima koji su fenomenalni još tad bili, tako da. Kako ste komunicirali, kako ste pričali? Tamo ne znam engleski, ali sam ja vrlo brzo, posle par
par meseci sam već počeo da razumem mm-hmm. i da malo hvatam. Išli smo na neki turnir u neku Estoniju i onda sam jednom bio ono 24 sata s njima i tad sa, to mi je bila prekrica da počnem da, da kapiram stvari. I, ovaj, i, i onda sam tu već počeo malo da pričam i to i za 6 mjeseci sam ja već ono, korektno naučio ruski. Sad sam ga već zaboravio, ali... Jesi izlazio tad u Moskvi, iako si bio tineđer? A nisam. Mislim sad možeš da kažeš. Ma nisam kao. Ne? Slabo. Slabo, kako ću? Klinac, gde ću? Ali nije, ali ovaj, Zoki Tošić je bio tada u CSKA, s njim sam se upoznao. On mi je stvarno od prvog dana mi je, ono... sasvim slučajno sam njegovog kuma upoznao na aerodromu, presedali smo, pa samo nas dvojica, mi se sretnemo, šta ti radiš u Moskvi, rekao, igram fudbal, kako igraš fudbal. I tako se mi, i stvarno od prvog dana on mi je rekao šta god da treba, tu je, dao mi broj telefona, stvarno, znači, on, to mi je stvarno puno značilo tada, ovaj, tako da. Dakle, ostao si kratko u Dinamo iz Moskve i kad si se vratio, jesi imao nešto ušteđivine kod sebe? Jako malo. Malo? Jako malo. Da. Pa kako si se snalazio? Teško. Ja znam da ima, da je, mislim da je to taj period kada ste ti, Luka i tvoja porodica jako skromno živeli. Da je to bilo do te mere skromno da ljudi ne mogu ni da zamisle. Mislim, ovo skromno je blaža reč, možda je bolje reč teško živeli. Ti se vraćaš, to je naprav 18-19 godina, je li tako? Da. I treniraš, da li treniraš sa Radom ili kakva je situacija tu? Ti sve znaš. Da, trenirao sam sa, sa Radom, to je sa, tad je bio Palić, mislim da, je, da se zvao. Kao druga ekipa Rada. Tad su bile neke, ono, da su bile Liga B timova ili nešto. I moj trener koji je meni bio u Gaša Milenković, koji je meni bio u Zemunu, u mlađim kategorijama, sa njim sam, on je bio trener i onda me on eto pozvao da ja eto malo treniram. Dok nešto ne nađem ili eto možda ću potpisati za Rad ili tako nešto. Ali da, generalno se vratim, ono tad bio, to mi definitivno bio najgori period što se tiče svega i neki problema u kući i tako dalje, ali na kraju sam iz svega toga izvukao lekcije. Hvala Bogu, izvukao se iz toga svojim radom, time što sam bio posvećen. Fudbal me izvukao iz svega toga, tako da... Neću tek tako preći preko tog perioda, zato što bih voleo da poručiš nekim, možda od dečaka ko ovo gleda. Vi bukvalno, kako da kažem, znaš, ne želim da pričam detalje, ali ono što, što znam, to je da, da je bilo dana kad je bilo vrlo toga malo da se pojede kod kući. Pa nije bilo. Nije bilo. Bilo je od danas do sutra, bukvalno. Snalazili smo se kako smo znali. Ali... nekim svojim radom, svojim... Timo što sam verovao u tome, to što radim i znao sam da će to da mi izvuče negdje i da mi je to neki izlaz iz svega ovoga. Samo eto ja uspeo da, da negdje danas i rešim pitanje, mnoga pitanja koje su tada bila i da nismo imali stan i da smo, to što kaže da nismo od danas do sutra smo živjeli, da toga više nema. Tako da, to me je naučilo da su, da su vrednosti zapravo te da, da je porodica najbitnija. Da je najbitnije... ja imam dvoje dece sada, tako da uživam u tome. I to je ono što je zapravo jedino bitno u cijeloj ovoj priči. Da smo mi zdravi, zajedno, srećni. To je najbitnije. Tako da to bi ja i poručio i mladima i poručio bi isto momcima koji tek počinju da zarađuju novac, da novac lako ode i da se lako izgubi, da se lako izgubi osjećaj, da tako kažem, vrednosti novca i da, da treba biti pametan i da nije samo, da nije samo fudbal i da treba da se živi posle fudbala i da ali da treba se razmišljati o tome dok se igra fudbal. Da li je prva stvar koju si
veća stvar koju si kupio kad si zaradio veći novac bila da kupiš mamin stan? Da. Pa da. Da, kupio sam odmah stanove. Mislim, majici i sebi i svojoj porodici, tako da, da. Znači, da to, da reši. Pitanje koje me kopkalo dugo godine. A to nastalo? Da li misliš da je to nastalo i da je to posledica upravo tih dana i tih godina? Pa 100%, ali ja sam to negdje na teži način možda shvatio. Ali si shvatio brže, pre ostalih? Da, to jest. Da. Shvatio sam sa svojih 18-19 godina da mi je zapravo to prioritet. Da moram da rešim ta neka pitanja. Pa sad čime ću, da li ću ja sutra biti trener, da li ću biti nešto, nebitno, ali da ja ovo moram da rešim. I da posle, da posle sam skinuo taj neki teret sa sebe i ajde sad, nastavljamo dalje. A reci mi, da li je istina i da si kad si imao ponudu za Dinamo, imao ponudu od Maribora i od Crvene zvezde? Da. Da. I šta je presudilo? Pa to što sam rekao malo pre, stvarno Dinamo me ono zasenio. Imao sam ponudu Maribora da su oni čak hteli da ja pređem tamo, znači to sam imao 17 godina. Da pređem tamo. Zapravo ja sam išao na turnir sa Crvenom zvezdom. Izvini, molim te. Da, ja sam dok su bio u Zemunu. Izišao si na turnir, sa? Da. Vlada Milović me pozvao, taj trener, kojeg ja isto jako puno cenim. U mlađim kategorijama smo bili, to su neki kadeti, recimo. I išli smo tamo, ali su me videli, Maribor me video. I oni su oni ukapirali da ja nisam u stvari njihov igrač, nego da, i onda su oni mene zvali da ja dođem u Maribor. I onda sam dobio tu neku ponudu da dođem i da se moji nešto presele, a u istom momentu dobijam ponudu da idem u Dinamo iz Moskve. I onda sam ja otišao tamo, video kako to sve izgleda i onda jednostavno nisam mogao da odbijem, stvarno. A reci mi sad, kako je ti si rođen, vi se više, bliži ste Zemunu nego Beogradu, ako tako mogu da kažem. Ja sam Zemunac, da. Da, dobro. Evo ga, Igor iz Zemuna se javlja. Bliži ste Zemunu nego Beogradu, odrasli ste tamo, ali opet, možeš li mi reći, znači, ideš Zemun, skromno, odlaziš u Moskvu koja je metropola, znači Moskva... Da, ali sam ja, što ti prekidam, ali sam ja živio na bazi i tako. Da, ja sam bio klinac i sam ja otišao za sad nešto. Ja sam tu tek nadolazio, nisam... Za početak sam tako želeo pa da vidim, ali eto, to se desilo. E, sad me zanima kako, znači ti već kao dečak, ti, odnosno kao tineđer, već malo živiš od 17. godine, ti vrlo malo živiš sa svojima. Pa da, nisam ja živao sa svojim uopšte, od tada recimo nisam, mislim imao sam perioda naravno, ali da, vrlo rano sam otišao, neki odu i mnogo ranije od kuće, realno. Momci koji dolaze iz unutrašnjosti pa dođu da igraju za mlađe kategorije, oni su sami tu, ali relativno mlad, da. I kaži mi samo, opet, da li možeš da podsjetiš malo i da kažeš nešto šta je bilo tipično i značajno za taj put kroz Novi Pazar i kroz Kulu? Šta je bilo tipično za to, kako si ti sebe tu uspeo da pronađeš? Da li je opet bilo samo ono, ja imam fokus, imam svoj cilj, pa ću ići i kroz manje klubove i kroz manje sredine? Pa vidi, mislim, ja sam se vratio iz Moskve, ja 6 mjeseci nisam imao klub posle toga. I nakon toga sam se vratio da igram, ja sam sa 17 godina igrao Srpsku ligu, onda sam nakon toga opet igrao posle, znači iz Moskve sam se vratio gde sam, kažem, otišao neki viši nivo, opet sam se vratio dole, opet mi je život vratio malo, me spustio na zemlju, fudbalska ta karijera me spustila me dole. I onda sam otišao u Hajduk iz Kule. Gdje Hajduk iz Kule je bio super organizovani klub. I osim Zvezde i Partizana, jedini koji je bio na... nije ispadao iz Lige, valjda, znači 20 nešto godina. I da se samo posle 6 mjeseci igranja tamo gasi. Zbog nekih stvari, ne znam, čega, samo se ugasio 7 dana pre kraja prelaznog roka. Tadašnji trener
Mile Milanovićem se zvao, nas 6-7, čini mi se, iz Kule, da idemo u Pazar. Znači, 7 dana pre ovaj prve utakmice. Mi odlazimo tamo, prvo kolo ne stižemo ni da se registrujemo. Čak. Tako da, bilo je tu svačega, ali negdje iz dana u dan, sa jasnim ciljem i onda na kraju to sve dođe kako treba, bude kako treba. Da li misliš da je baš zbog toga kako si radio, da se zbog toga vrati gol na takvoj utakmici, takvom rivalu kao Partizanu, ili misliš da, da li misliš da ima nešto u timu? Ja sam dao gol Zvezdi tu te sezone, iz penala, i tada je Partizan prešao Zvezdu i uzeo titul onda te godine, i to isto. Tako da, sigurno da mnogo pomaže. I s početka priče, kad si vezni igrač, možda negdje ne upadaš u oči toliko, ali onda kad se desi da daš gol neki na nekoj velikoj utakmici, kao što mi se desilo isto u Turskoj, ajde, možda ćemo to posle, onda krećeš da upadaš u oči. I to ti menja negdje sliku o tebi i sliku o tvom radu i o tome kako ti igraš i kakav si igrač. Tako da, mnogo mi je pomoglo, svakako. Jako mi je drago i to je stvarno jedan od lepših gola, mislim jedan od lepših, dva najlepša gola koje sam dao u karijeri. Ali ti si od kad si bio klinac imao taj udarac. Kaže mi Luka da i kad si bio mali je bilo otprilike daj samo njemu da šutne slobodan udarac. Da, to dok sam baš bio mali. Da. Da, da bilo je. A kako si uspevao, s obzirom da je Luka sad, ne znam, odlazi u Ameriku, odlazi vamo nam, kako si održavao taj neki porodičan odnos? Kako ti to delo? Stalno ste razdvojeni? Pa dobro, čujemo sve nove tehnologije, telefoni, čuda, mislim. Ali da, ali generalno smo razdvojeni smo dugo bili od tog perioda, znači da kažemo tih nekih mojih 17, te neke moje 17 godine. Možda čak i on i pre toga otišao u Ameriku, čini mi se. Ne mogu sad da se sedim tačno, ali tu negde, da. Da li je bilo rivaliteta među braćom, ko bolje igra? Jeste igrali jedan protiv drugog? Pa ja, pa nije, on je stariji od mene 5 godina, tako da on je sigurno mnogo bio bolji od mene u svakom smislu, tako da nije bio. Pomagali smo jedan drugom i on je naravno uvijek i komentarisao, dao mi savjet i tako dalje. Trenirali smo mi ovako individualno pa smo trenirali zajedno, ali ja nisam mogu naravno se poredim s njim. Ali sam ja negdje bio tehnički okej, tako da smo mi te neke stvari, nožni tenis, tako te neke stvari, smo mogli da se ono, da igramo zajedno i da se nadmećemo. Ali neke rivalitet, sada smo se mi ono, ne, uvijek strogo sportski. Jel da? Da li ti je ti trofeji u Partizanu i te igre, ti kod Ivana Tomića nisi igrao, igrao si kod Marka i kod Caleta, je li tako? Pa ne, ja sam promenio i Kizu Milinkovića i Drula je bio i onda je poslije došao Ivan Tomić, pa je bio Marko, pa je bio Đuka. Mm-hmm. Eto, to je. Pet trenera sam promenio. Da li ti je to period kada si shvatio da li je to na neki način preloman period? Potvrdio si se. Da li mogu tako da kažem? Mislim, tvoja karijera i dalje traje i trajeće. Da, ali da, 100% je to. Mislim da sam tad imao negde u glavi, tu sam prelomio i tu sam mnogo napredao u momentima kada nisam bio u prvom planu, da sam negde sebe ojačao. To je 100% tačno i da bi nakon toga došao Marko Nikolić i gde sam, eto, kao što smo pričali, igrao sve utakmice, ili većinu, ili kako god. I to mi je stvarno mi je prekretica, da sam se ja sam sa sobom izborio i sam sa sobom u nekom tom teškom periodu izašao jači. Jesi li tad shvatio, ja opet sam, mnogo mi je Luka pomogao za razgovor, da znaš, mislim da si pa to shvatio. Da, vidim, vidim. Da. Da li si tad shvatio da je tebi potreban organizovan sistem da bi pokazao ono što možeš? Pa da, sigurno. Da je sistem, da se zna ko šta radi, to sigurno mnogo pomaže. Da li se iznerviraš kad vidiš da nema da, sistema? Da, užasao. Stvarno? Da, to je i... Ali igrao sam ja, mislim, dešavalo se. Bude i utakmica da postoji sistema, ali jednostavno
jednostavno se nešto izgubi, nešto se desi, ali da, to je onda jako teško. Jako je teško meni, jako je teško bilo kome da se izbori s tim i da pokaže nešto ili da se dobije utakmica kad nema toga. Koja ti je najteža utakmica iz tog perioda? I koja ti je najbolja? Partizana? Da. Najteža mi utakmica sigurno Bilbao, tamo kad smo izgubili 5-1, ja mislim. To mi je dalje utisak koji da igramo drugi sport. Da, ako mu dođeš, on je već odigrao loptu, otišao loptu, već na drugoj strani, da mi nismo mogli njima da priđemo. Mi smo poveli čak utakmicu 1-0, ali da su oni oni su nama iz 7 šuteva na gol dali 5 golova, gdje golman nije mogu ništa da uradi, bukvalno, kod jednog gola, ali jednostavno, taj fudbal i to kako oni igraju, to mi je stvarno jedan od jačih utisaka. Taj neki moj osjećaj koji sam imao za vreme, posle utakmice, da su me odučili od fudbala, sve nas. Da. Ko je igrao tada za Bilbao? Da li ti je ostalo neko u pamćenju? Pa igrao i Njaki Williams, on je tad igrao, mislim on igrao. Laporte igrao, što je sad u Manchester City-u. Pa ne znam. Kako se zove onaj desetka, onako mali, sa Zaboresa, kako se zove. Ali bile, te godine su oni pobedili Barcelonu u Superkupu ili nešto, 4, nemoj se sjeti, znači, ozbiljna ekipa u tom momentu i mi smo im došli. Kako se igrač, šta igrač razmišlja posle takve utakmice? Pa, znaš kako, onako, osjećaš se onako malo bedno, znaš. Nemoćno. Ali shvatiš da si daleko, ali shvatiš da bi mogao da ti da budeš tu, znaš. Da nije to baš tek tako to neki, taj neki drugi svijet. Jer ti kad si u duelu sa nekim od njih, znaš, ti dobiješ duel. Ti uzmeš loptu, duel. Ali ti ne možeš da mu priđeš. Znaš, ti si daleko od njega. Jer on te sistemom, znači, on ti ne da mu ti priđeš. Ti uvek kasniš, uvek si daleko. I to je ono što ja mislim da smo mi jako blizu toga. Da možeš da budeš tu na tom nivou, samo treba da je to malo, da postoji neki sistem. Da li misliš onda da je, pazi, ovo je malo sad teže pitanje, da li misliš da je onda sistem, i pazi, posle ovog pitanja, ako mi ti odgovoriš da, to može naslov da bude: Marko Jeftović misli da je osnovni problem srpskog fudbala sistem. Da. Znači, budi svestan toga. Da li misliš da je sistem osnovni problem srpskog fudbala? Da. Pa jeste, sigurno. Sigurno. Generalno mislim da postoji mnogo prostora i da mi čak i u ovome i sada i kako stvari stoje i sve, izbacujemo gomilu igrača, i ima igrača, imamo uspeh, idemo na svetsko prvenstvo. Ali ja mislim da, ne mislim, nego tvrdim da je to 30%. Naših mogućnosti? Pa, sigurno. Sigurno. Klubskog futbala, takođe. Klubski futbal je opet jedna mnogo šira i od terena, od uslova gde ti igrač se trenira i tako dalje, to može se podigne mnogo veći nivo. Ako postoji neki sistem da ćemo mi mnogo više novca izarađivati od prodaje igrača i da ćemo biti poštovani i tako dalje, samo ako se sredi sve. A može. Sigurno može. Nekako si u nastavku karijere igrao u, mislim, bez ikakve loše namere, ali u drugoj kulturi, potpuno. Da. I druga vera, druga kultura i tako dalje. Kakav je, ali opet imam utisak kao da se ti, bez obzira na to što se najbolje snalaziš u organizovanom sistemu, da se ti nekako uvek na ovaj ili na onaj način uklopio negde. Kako ti je delovao taj sledeći deo karijere, posle Partizana? Kako ti je delovala Turska? Kako ti je delovao Katar? Kako ti sad sve to izgleda u tom trenutku, kako ti je to delovalo? Pazi, ti imaš 29 godina, je li tako? Znači, a ipak si promenio značajan deo klubova i nešto se dešavalo značajno. Da. Pa stvarno, što se Turske tiče, jako je lepo igrati fudbal tamo, stvarno. Stadioni su novi,
način života tamo, uslovi za trening i tako dalje. Stvarno je jako lepo. Turska je ogromna zemlja. Fudbal je tamo jako gledan. Oni pre svega gledaju, znači, njihov fudbal. Turski fudbal se gleda tamo najviše. Nakon toga možda Liga šampiona ili... Ali gleda se i stvarno jako praćeno. Tako da jako je lepo biti tamo, jako je lepo igrati. Nikakvih problema što s tih nekih stvari nikad u životu, niti bilo šta je kulturoloških, jer to oni su totalno otvoreni i za strance i za razgovor o svim tim nekim stvarima, pošto možda neki od njih možda nisu upoznati sa našom kulturom ili sa, i otvoreni su za priču da nauče nešto novo, tako da stvarno eto, dva kluba sam promenio tamo i stvarno sve pozitivno što se toga tiče. U jednom od tih klubova Luka mi je rekao da si imao jednog od te dvojice, možda ili trojice najboljih trenera, u Konji mislim, da si imao trenera kojeg Luka kaže i misli da ti veruješ da je to jedan od najboljih trenera s kojima si radio. Da li to može da bude, neka to bude malo i uvod o nekom sistemu igre u Turskoj, načinu na koji se oni odnose prema klubu, prema igri, prema fudbalu? Pa da, to je, da, mislim, ovo Ilhan Palut je njegovo ime. On je trener koji je napravio sistem u Konji. I prvih 6 mjeseci dok sam ja bio, krenuo je sistem da radi i krenulo je malo da se ekipa podiže i vidjelo se da je to. Nakon toga sljedeće godine oni prave boom. Tako da potrebno je to neko vreme da se napravi. Znači, ja sam sa njim radio 3-4 mjeseca i imam stvarno visoko mišljenje o njemu, zato što sam video da je napravio dobar temelj za celu tu priču i oni su napravili boom. On više nije tamo trener, ali ja mislim da je on trener sigurno nekog od velikih kluba u Turskoj vrlo brzo. I ako nauči jezik da priča perfektno engleski, mislim da on može da bude trener u Evropi negdje. 100%. Tu je bilo nekoliko dobrih trenera. U vezi sa jednim smo pričali. To je jako zanimljiv čovjek, Francesco Farioli. Ja ste pitao koga, mislim ste pitao pre 2 ili 3 godine, koga ceniš posebno od trenera. Ti si njega izdvojio, to je jedan Italijan koji je tamo došao nekim neobičnim putem. Kakvi su treneri i šta možda mi kažeš o Farioliju? Pa, ja nisam radio sa njim, ne znam, ali je on neko ko je promenio fudbal tamo i radio je 2 ekipe, menjao je, ali to je i za njih nešto novo totalno bilo. On je mlad Italijan koji je došao tu, ili koji je bio sad, ja mislim da je u Sassuolu bio trener golmana i da je došao u Tursku na poziv jednog trenera da mu bude pomoćnik. I onda on svojim radom napravio ceo sistem gdje su oni napravili čudo. I ja mislim da on možda ima 34 godine ili sad nisam siguran, ali je fascinantan tip stvarno. I evo i dan danas ta Alanya gdje igra verovatno najbolji fudbal u Turskoj. Ili jedan od najboljih. Tako da sve pozitivno. Da može, da ako se pojavi situacija u Zvezdi ili Partizanu u narednih godinu, 2, 3, 4, da li misliš da bi takav trener napravio nešto ovdje? Sumnjam. Ja mislim da to isto jedan od stvari. Mi ovdje nemamo strpljenja. Znači, mi ovdje u Zvezdi, ja govorim za Partizan, nema vremena za loš rezultat, za lošu utakmicu, za bilo šta, za ispadanje iz Evrope, nema vremena da se to sve namesti i da se ekipa posloži. To mi je jako krivo. Po meni, Ika Stolica je jedan od najboljih trenera kod nas. Ali jednostavno, nema vremena, jednostavno.
kod nas tu nema vremena. On, jednu utakmicu se desi, može se desi loš teren, ne uđe neka kokoška, nešto se desi, izgubiš utakmicu ili nešto, ti imaš 15 šanse, možda daš gol, bap, sljedeću si već, sljedeći ide novi. To je problem. To je po meni, to je po meni problem. Ali takva je kultura kod nas. Jokić je dao jednu dobru izjavu negdje na internetu da mi ne volimo sport, nego da mi volimo da pobeđujemo. E, to je ono. Mi ne znamo da volimo da uživamo u sportu, u nadmetanju, u navijanju, nego mi volimo samo da pobedimo. Ali gledaj, sada Marko, to je sad malo i sociološko pitanje. U društvu u kojem si ti pod stalnim pritiskom, čak i životnim, već 30-40 godina, ti nemaš vremena da uživaš. Ti moraš se boriti svaki dan. Uostalom, ti se boriš, kao što znaš, ti se boriš od svoje, ajde, 17. godine, ali kažem ti, taj period koji je bio posebno težak za tvoju porodicu, vi ste bukvalno, kažem ti ono, danas do sutra. Jeste, da, na primjer, mi smo Zemunci i mi smo svaki vikend više gledamo Zemun. Mi smo porodično više gledamo Zemun. Znalo se da, na primjer, Zemun igra kući nedeljom. Nedeljom omladinska škola ne igra. Nego cijela omladinska škola ima obavezu ili da dođe gleda prvi tim. Mi smo dolazili porodično, uživali smo u tome. Uživali u fudbalu. Pokušavali da se poistovetimo sa igračima koji su na terenu. I negde ja to nosim, ne znam, to je moja kultura nekog lokal patriota ili šta ja znam. Ja imam to u sebi i meni je to uživanje. Znaš, sad, to je apropo toga da smo pobednici ili ne, znaš, ja uživam u tom. Eto. A, da li znam ti... da je teško, izvini, da. Znam da je, znam, mislim. Svjesno sam ja svega toga, ali gledam, znaš, da bi smo mogli možda više da pružimo podršku i da malo stanemo iza i da budemo malo strpljiviji dok se nešto ne desi, da možda je neko veće dobro iza. Znaš, eto, to je negde moja poruka. Da li ti je u tom smislu odrastanja pomoglo to što si čitao i te, ne znam, ili gledao filmove poput Gospodara Prstenova ili što voliš da gledaš te neke epske filmove. Game of Thrones. Da, ili tako nešto. A dobro, mislim, volim, da. Voleo sam Harry Pottera i te. Tad je to bilo, tad je to tek počelo da izlazi. Pa jest, volim. Ali sad kako imam i decu i to, ne pamtim kad sam pogledao film, znači ne pamtim. Nepo. Dobro, gledaš crtane? Crtane gledam ove, znam sve. Šta se gleda trenutno? Gleda se neki grizi, neki meda. Da, to je fora neka. Sad, znaš, sad je malo mali već prelazi na, ne znam, na dinosauruse i na ne znam to, a sad mala je godinu i po dana, sad ona tek počinje nešto. Mm-hmm. Ali stvarno, pokušavamo, naravno, da gledamo na Štrumfove i ta nekse. Da. Pokušavamo, gledamo filmove, da ne gledamo samo neke ono, samo što se vrti to u krug. Mm-hmm. Naravno, pokušavamo i nešto manje, ali gledaju, naravno, crtani i treba da gledaju crtani. Naravno, u meri, tako da. Katar. Katar je zanimljiva epizoda u tvom životu i to pred svetsko prvenstvo. Kako je tebi delovalo to i dalje, mislim, sad se više ni ne priča toliko o Kataru, a da. Nije toliko ni prošlo. 20. decembra se završilo, evo koliko, nema ni dva mjeseca. Dva i pol mjeseca. Dva mjeseca tačno danas. Da. Da. Pa cijela ta priča, oni su tu napravili tu neku euforiju pre toga i dovodili su neke Enzonzi, James Rodriguez, ne znam. Dosta nekih velikih igrača je dolazilo tu. U tom prelaznom roku kad sam ja došao i oni su tu pokušali malo da popularizuju sport i kao fudbal, ali tu se i desila korona, ja sam bio tamo za vreme korone. Da. Odlasci tamo, da vize, neki PCR testi, sve preko aplikacija, sve onako, dosta je to bilo komplikovano za život i za mene i za porodicu. Nisam mogao da vizu da im sredim jedno 3 mjeseca, sam sam pokušao tamo da sredim i tako. To je mene malo, mislim, užasno me nerviralo, ne malo, užasno me nerviralo. Tako da,
ali Katar, evo ti si jacu bio, pa znaš kako je, stvarno, meni se jako sviđa svjetsko prvenstvo. Ja sam živao u jednom kompleksu i tu je bio neki hotel i onda se, ne znam, 27.8. sprati gore, neki restoran i onda se popnem gore na restoran i vidim šest stadiona na kojima se igra svjetsko prvenstvo. I ti da ne u jednom danu možeš da pogledaš više utakmica, da. Znači, neviđeno do sad. Tako da, meni se svidjelo svjetsko prvenstvo. Ja sam negde, kažem ti, znači nisam negde mogao sebe da... Teško mi je bilo, psihički mi je jako teško bilo da se namjestim tamo u tom momentu. I da je to i zbog korone, i zbog svega te i pandemije, tako da... Ali eto, iskustvo kao jedno, pokušavam da naravno nađem nešto pozitivno i da izvučem pouke iz toga i to je to, idemo dalje. Na dan pregleda kad si otišao u Katar, bio si u istoj bolnici sa Javi Martinezom. Da, bravo, i on je došao. Da, mislim da smo se baš čuli negde tih dana i da si mi rekao kao evo ga tu Javi Martinez i možda baš taj dan nešto smo se dopisivali. I Luka mi kaže da je to jedini igrač sa kojim si napravio fotografiju. Da, da sam ga pitao da kao napravimo fotografiju, da, jedini. Ne pametno, nisam nisam. Ali s njim sam napravio selfie, to mi je jedna od omiljenih slika, jer njega stvarno mnogo cenim koji igrača i napravio stvarno karijeru strašnu. On je bio u Bilbao 6 mjeseci pre toga, pre nego što smo igrali, on je otišao tada iz Bilbao, iz te ekipe, tako da on mi je ono, prva liga. Pričaš i za Bilbao i za Javija Martineza, pobegla mi je misao, sad sam nešto hteo da te pitam za... nebitno, možda ću se setiti, možda ću se setiti posle. To sam teo te pitam. Pirlo je trener u Turskoj gde si ti igrao. Vi ste igrali protiv njih? Jesmo, igrali smo, da. 3-3. Čak smo bili sad na pripremu u istom hotelu. Jesi pričao s njim možda? Nisam pričao. Nisam, malo sam iskreno... Ono, nije mi baš bilo sve jedno da pričam. Nisam znao, ali ne znam da li pričam engleski, kako pričam. Mislim da ne pričam. Ne, vrlo površno. I onda mi je malo, ono... Ali da, igrali smo posljednju utakmicu u prvom delu polusezone protiv njih u Istanbulu, 3-3 je bilo. Tako da, sad su se malo izvukli, Adem Ljajić je tamo, sada, tako da... Da, i... Upoznao sam ga, pozdravili smo se i to, to mi je isto dovoljno, tako da... Ovo što se, ti si sad u Beogradu nekoliko dana, čekaš da vidiš šta će se desiti. Razlog tvog dolaska u Beograd je što je klub trenutno na pauzi zbog tog tragičnog događaja koji se desio u Turskoj. Meni si pričao kako si proživeo tu noć i naredne dane. Imao si sreće da ni ti, ni tvoja porodica, ni porodica Lazara Markovića ne budete tada u gradu, već ste bili u Antaliji. Možda ispričaš kako je to izgledalo? Pa, da, mi smo imali utakmicu u subotu, znači petak smo putovali na utakmicu i već smo napred znali da imamo 2 dana slobodno, jer je sljedeća utakmica protiv Galatasaraya trebala bude u ponedjeljak. I trener nam je odmah dao 2 dana slobodno i onda smo mi poveli porodice sa nama, su bili u avionu i oni su ostali u drugom hotelu, mi smo otišli na utakmicu, sve kako ide. U subotu uveče smo otišli u Belek, tamo smo bili, u Antaliji. I ništa, prvi dan sve okej. I znači, tu noć, prvi na drugi dan kad smo trebali se vratimo, tog drugog dana smo zapravo trebali se vratimo u Gaziantep. Ja se budim, vidim 60 poruka na WhatsAppu. Ne znam o čemu se radim, zove me neki ljudi iz Srbije. Ja računam 9 sati ujutru. Znači, 7 sati je ovam, znači nešto se desilo, šta se desilo? I onda sam ja onako se šunjao u toalet da vidim poruke, vidio sam šta se desilo. Na kraju su mi naravno sad informacije dolazile i tako dalje, ali eto, mi smo pukom srećom nismo bili tamo.
nismo doživjeli to. Iskreno, evo, i sada imam neku vrstu traume, iako nisam bio tamo, a mogu da zamislim šta bi bilo da smo sve to doživjeli. Jer slike koje svi vidimo po internetu su stravične, ali da je preko milion ljudi ostalo bez domova, poginulo isto ko zna koliko, tako da stvarno strašno da je 11 gradova pogođeno zemljotresom. Da, velika tragedija, stvarno velika tragedija. I eto, tu smo, klub je istupio iz lige, sljedeći godin nastavljamo Superligu da igramo, ali ne takmičimo se do kraja. I to je to, sad kao možemo da imamo neke pozajmice do kraja, sad prelazni rok je već bio gotov, pa sad su oni produžili, ekipe su formirane. Sad šta će biti, vidjet ćemo što se toga tiče, ali... Evo, ja možda tek sad počinjem polako da razmišljam o klubu, posle... Ne znam koliko je prošlo, dve nedelje, iskreno. Do sada sam sve vreme bio u šoku od svega toga što se desilo i... Ti si znao i mnogi ljude iz tvojeg rada koji su, znaš neke ljude koji su baš, čije porodice su baš teško prošle. Pa da, stvar je s ovim što su cijele porodice nastradale. Tako da, to je ono što je toliko tragično da ne znam, nemam reći stvarno, znam iz prijatelji, neki što su iz vrtića, od mog malog gde ide i ne znam, tako neke stvari, stvarno tragično da ne govorimo sportisti, cijeli neki timovi koji su odbojkaški i tako. A ja pokušavam da ne gledam to. A imam ovoliko informacija, a mogu da zamislim stvarno šta je sve i koliko je stvarno ljudi nastradalo. Tamo si sa Lazarom Markovićem si bio i ostali ste zajedno sa porodicama i on ima dete i on je postao otac, mislim, prošle godine. Da, prošle 6 mjeseci. Ti nisi osoba koja se na prvi pogled zbliži s nekim, ali Lazar je nekako čovjek koji te, evo vidiš, odmah osmeh, koji osvoji. On osvoji čovjeka odmah. Znači, prvo sedneš s njim, on je nekako... on je divan momak. Mislim... Pa divan, stvarno. I supruga njegova isto. Stvarno smo se našli, stvarno i pomožemo tamo i drugima. Mislim, stvarno je mnogo dobro imati tako, kad se ode negde, mnogo dobro da imaš nekog svog, stvarno. Tako da, on je... Desetka momak, stvarno, i pozitivan i uvek je nasmijeno s njim i stvarno, generalno ekipa naša tamo je stvarno jedna od, ja nisam imao priliku da stvarno sa pozitivnijom ekipom igramo, stvarno neke smijenje, stvarno nam je bilo lepo, stvarno. Uživali smo i on koji ima takvu karijeru, pa je došao, pa isto uživa, tako da... Stvarno nam je super. Pričao mi je on jednom da kad bi trebalo da izabere, kad bi mu neko dao priliku prvi grad da izabere gde bi išao da igra, on bi išao u Istanbul. Da. Kaže da je u Istanbulu, kad je igrao za Fenerbahče, bilo fenomenalno. Da, pa Istanbul je fenomenalan grad, stvarno. Znači, sve ima more, ima, ne znam, život. Restorani, 20 miliona stanovnika, tako da nemoguće da nema se. Stvarno je, Istanbul je fenomenalan grad, fenomenalan. Istorija, sve. Jesi Fenerbahčeu dao taj gol koji smo malo prepominjali? Da, Fenerbahčeu, da. I reci mi, kaži mi dan ili kaži mi trenutak kad daš takav gol. Pa nisi svestan, ja nisam bio svestan, prvo. I tek posle ukapiram šta se desio. Jednostavno, ta lopta nešto došla, ja sam utakmicu pre toga neka situacija i ja dam autogol. Mislim, bila jako teška situacija, dao sam autogol. I zadnji minut utakmice, meni dolazi neka lopta i ja pokušam što makazicama da udarim. I ovo mi sa gol linije skine, igrač njihov sa gol linije skine. Protiv Baša Šehira sam igrao.
Isto vrhunska ekipa. Isto, da, oni su te godine, da, mislim... Možda su pre toga godinu dana bili prvaci, ili tako ne? Ili su te godine osvojili. Ili sledeći, ne znam, da. Ali, ma, ekipa top. I, ovaj, i sledeću utakmicu mi gostujem u Istanbulu, ja sad autogol, ono, i, ono, glup osjećaj. I, ovaj... Imaš li tremu zbog toga, da li ti je neprijatno ili jednostavno desilo se? Desilo se, da. I bila je situacija, stvarno nisam baš mogao ništa da, ono, stvarno nisam mogao. Ma jasno, uvek je neko drugi kriv, to mi je jasno. Da, da, standard. bila je teška situacija i nebitno. Znači, dolazim sada u, igramo protiv Fenera i go je negde oko 60-70 minuta bio. Znači, neka lopta dolazi i sada meni se vraća ta slika od prošlog puta da sam to uradio da mi je i da sam je dobro udario. I sad ću opet i eto, ušla je ta lopta i poslije bio i na gol sezone, valjda ovaj, taj gol, tako da to mi je stvarno, to mi je promenio i bio sam i ovom, kako se zove, ekipu. Mm-hmm. Na tom isto bilo je jako pohvalno. Da, stvarno, ono, generalno su svi preneli i kod nas, i u Evropi, i u Turskoj, stvarno je onako bio veliki odjek ovaj što se tiče tog gola. Feneru, kod njih tamo, naš, ako bilo je stvarno, stvarno super. Da li ti golovi menjaju ugovore, karijere i tako da? Kako to za vezni igrač? Pa 100%, 100%. To, da, 100%. To je negde gde te, ono, počinju malo više te poštiju, mm-hmm. tako kažem. Da, 100%. Kako se to poštovanje pokazuje? Jel ti u slačionici prilaze? Da li ti predsednik dolazi, sportski direktor, trener? Ne, dobro, u tom klubu sam, okej, okay, već sam to je, imao neki status posle 2,5 godine i to i onda je okej. Okay. Ali svi su bili ponosni, ti ne znam, ti ne navijači koji gledaju, njihov klub je postao isto ovaj poznat, priča se o klubu, o njihovom igraču, isto, znaš, svuda, na ulici, te, Više ti traže se slikaš, ne znam, više te poštuju, da, sigurno. Znači, svuda se osjetilo. To posle takvog nekog gola koji je stvarno bio, ovaj, pa i po Evropi se ovaj čuo za taj gol. Tako da je to bilo super. Ali dva puta u karijeri, ne mogu sad da kažem da je sad ista situacija, istina je da ti sad čekaš klub i to, ali bio si u situaciji kad si čekao klub. Kako je to za igrača? I da li tu ima neki savjet? Da li treba prihvatiti neku ponudu pa i ranije, koja nije ono što ti očekuješ, ili čekati? Ne znam, evo ne znam, stvarno. Evo ja sam imao tu posle te godine, posle moje treće godine u Konji, gde sam imao verovatno i najbolju sezonu do tada u karijeri. I gde mi je istekao ugovor, imao sam ponudu u Konji da se vratim. Ali sam ja negde smatrao da možda, da treba da pređem u neki viši nivo. I onda sam ja, ono, bile su neke priče. Bio sam jako blizu odlaska u Španiju, pa je to isto, vidio sam da nema ništa od toga, na kraju se izjelovilo. I onda se ti počneš da se polako gubiš u cijeloj toj priči. To je jako teško da na dan, po, ne znam, 5 novih poziva, da ne govorim oni što su te ranije zvali to, nego 5 novih ljudi koji te zovu za neke klubove ili te zovu za iste klubove, što je opet još gore, jer se tu onda kreću, se mešaju mnogi ljudi i tako dalje. Mnogo je teško. Mnogo je teško ostati bez kluba jer nemaš zašto da se uhvatiš, da tako kažem. Nemaš nešto da kažeš, ovaj, a ja imam dobru sezonu, nije da mi istekao ugovor pa sad nešto da nisam igrao ili to, nego sam imao dobru sezonu, i sada tražim nešto da pređem na neki drugi nivo, a ne znam šta je taj drugi nivo. Znaš. I onda to je jako nezgodno, jako. I stvarno ne bih volao više da se nađem u toj situaciji, da nemam ugovor. Evo, iskreno. Ne bih volao. Kako sad gledaš na... Ajde, sada je ova bila tragična situacija i jednostavno čekaš šta će se desiti, vi imate pravo da odete na pozajmicu, ostaćeš Bože zdravlja ili u Gaziantepu i sledeću godinu ili ćeš otići u neki drugi turski klub, ali najverovatnije te očekuje bar 5-6 godina igranja fudbala. Gde vidiš ti sebe u tom periodu i da li praviš dugoročan plan? Ako uopšte u ovom svetu i da. Moguće. Da, ovaj, pa mi imamo ugovor, mi se vraćamo svakako, ovaj, kao što sam rekao, na leto.
Pa ne znam, vidjet ćemo, ne znam. Već neke priče je bila o produžetku ugovora da potpišemo novi ugovor sa Gaziantepom, tako da to mi je lepo. Sad, kako će sad biti sve oko, zbog svega ovoga, ja stvarno ne znam. I to me onako, ta neizvesnost me jako nervira. Ali, eto, volio bih da potpišem novi ugovor pre svega sa njima. Pa poslije da vidimo dalje, mislim. Sad, da će nešto da iskoči novo ili ne, ali ja sam se tamo jako lepo snašao u Turskoj. Ono, ljudi me poštuju tamo, uživam tamo da igram stvarno i onda negdje vidim sebe tamo da igram koliko god mogu. Eto. S obzirom na ove sve događaje koje eto, neizbježno pominjemo skoro u svakom pitanju, malo si rekao da te malo pokušaš da se privikneš na normalan život i da ne razmišljaš. Mislim, normalno ti živiš, nego da ne razmišljaš o tome. Da li stižeš da gledaš jedan od svojih omiljenih sportova NBA? Jesi gledao All-Star Weekend, jesi ispratio? Nisam ništa stigao. Nisam ništa. Ali, ono, pratim po, ne znam, Instagramu, mm-hmm. po internetu pratim, ali nisam, ne uspao. Uspavam toliko. I, dobro, a reci mi, da li uspeš da pogledaš Državni posao ili... Ne propuštam. Ne mogu da zaspim bez njih. Stvarno? Znači, to ide, idu svi u krevet, ja odem svoj program, pogledam epizodu i onda mogu da spavam. Ne mogu bez toga. Kad prave pauzu, ovo oko nove godine, sad su napravili, bio sam u krizi. Ja ne mogu. Onda vraćam možda od ranije. Ali svaku novu sad, što novo izađe, sad evo, danas ću da pogledam novu i da, svaki put novu. Sjajni su momci. Sjajni. Znači, toliko su kreativni, toliko su duhoviti u jednom prostoru, u sobi, da oni prave toliko zanimljivih i duhovitih stvari, to je genijalnost. Ma, nevjerovatno. Nevjerovatno toliko traje. I da stalno imaju nove ideje i da su napravili toliko likova, ono, izmišljenih tipova i da vrte u krug i da ne znam, znači oni su mi ventil. Čekaj, si pogledao epizodu kad sam bio? Pa jesam, kako nisam. Show. Kad komentariš, da. Pa znam sve. Da, sve znaš. Samo malo da testiram, da vidim. Da. Da li sam još nešto hteo da te pitam, samo da vidim, ovde na malo na laptopu, malo u svesci, laptopu koji je Gigatron, obezbedio dobar laptop. Mislim da je to, dakle, Jurassic Park smo pomenuli sa Mihajlom, jesmo to pomenuli ili? Pomenuo sam, da. Da, da. Dobro. Evo ima Igor, vjerojatno nešto u vezi sa Zemunom. Ne, u vezi sa hranom. Aha. Kakve su baklave u Gaziantepu, pošto je to prestolnica baklave? Najbolje baklave. Baklave i pistači. Da, pistači. Ja sam posto zavisni od pistači. Ludilo. Ma ne, on pistači nisi probao ovako. Nisi probao 100%. Čoveče, hoćeš li doneti nekad nešto, svi nešto prete, svi pričaju ovde ima, ovde ovako, ovde ono. Ne, evo, da, obavest. To nisi probao u životu, šta je to? Znači, pistači. Mi se davimo pistači. Stvarno, ti i market? Da, i market. Pa to svaki put kad dolazimo, to se nose baklave, pistači. Imaš, izađeš na aerodromu, one kao free shop i to, i tamo imaš običnu trafikicu, znači nemaš ništa, razumeš? I onda imaš dve radnje, jedna do druge, imaš ove pistači i baklave. I ono, lokumi i ono, znaš, te stvari, i pistači. I pistači vrste najbolje, pa malo lošije, pa ovo, razumeš i sve. Pola kile, kila, ne možda veš. Top. Znaš da je mama vaša bila nezadovoljna kad sam Luku ispravio za stalno to što govori, što koristi engleske reči, što ubacuje. Aha. On kaže, priča mi Luka kao, znaš, kao, nije u redu, kao onaj Aca, malo te i preseka, ovo. Nadam se da će biti zadovoljna posle ovog razgovora. Dobro, ja ne koristim te, ja nisam bio u Americi. Da. Znaš, možda zbog toga. A i on čita, znaš šta, ta njega literatura je na engleskom stalno, pogotovo ta stručna. Da. I onda kad krene da mi priča sa... Ne, Luka je strašan tip. Tako da se nadam da će mama biti zadovoljnija posle ovog razgovora. Da, vidjet ću. U ostalo, mislim, evo reci mi mesto gde su njena dva sina bila na jednom mestu, nema. Jedino da si nas obojicu doveo ovde, to bi možda bilo ostvarenje sna. E! A to je, da.
Čovječe, jesi ti primetio, jeste vi primetili su gosti počeli se pozivaju sami, čovječe? Bravo, to mi je drago. Da. I kreiraju, još uređuju. Luka mi govori, na primjer, nema ovaj igrač ovde, ovo, ono, da. Marko, treba da pozoveš ovog, onog. Okej, okay, okej, okay, u redu, u redu. Pazi, to je i priznanje. Na neki način. Da. Hvala ti mnogo, Marko. Izvini, nije dugo trajalo, nisam hteo da, ono, hteo sam više neke zanimljivosti da popričamo i znam da ne daješ u principu, nisi toliko otvoren kao ni tvoj brat, isto Luka, isto bira. Da. Bira situacije, mesta, ljude, hranu. da. To... Pogotovo hranu. tako da ti hvala mnogo. Hvala, ništa, viđamo se, pričamo, mnogo sreće u buduće. Hvala naravno Merkur X tipu, hvala Gigatronu, hvala Vernjanu, popiju Marko kaficu, voli i on i ja. I eto, toliko za ovu priliku. Ako možete, zapratite kanal. Vidim da pratite i da sve više i više ima pratilaca i to nam znači iz nekih drugih razloga. Naprimjer, kad odete kod sponzora, izvinite, mi imamo toliko, sad imamo 25.000 plus. I hvala na tome, pa eto, do sledeće prilike, pozdrav. Hvala vam.